Evo, motherfuckers. Sad ću na glasanje, tako da pogađajte za koga ću da glasam. Pauzirajte video. I dole u komentarima napišite pa da vidimo da se podudara sa finalnim rezultatima. Zato što trenutno ne znam ni ja za koga ću glasati, ne znam ko će sve biti, osim par ovih stalnih, ko će sve biti u optice i tako da bit će ono igra sudbine. Evo sad čekamo ovdje u redu, tu smo brat i ja. Malo imam tremuk, da nije mi baš sve jedno, opet je ovo veliki moment u istoriji, ovo ono naše države i to. Tako da, evo ga brat ovdje, on se pravi da nije u kadru, ali jeste. Tako da, uradio. Aha, nećemo da iznosimo javno za video. Veliki moment u istoriji zemlje, posle ovoga više ništa neće biti isto. Drago mi je da je tako. Tako da, stay tuned, budi odgovoran. Dakle, na vaše vreme Srbija se mnogo napatila. Naime, postoji samo jedan ispravan način da pomognemo našoj domovini za koju su ginuli naši preci. Ne budi lenj, izađi na izbore za bolju Srbiju. Živeo Vučić!